Ovo što vidite je hit, ali možda bi bolje bilo da kažemo nastava hita, jer pre više od godinu dana govorili smo o tome kako je model Lamborghini Strike 100 napravio proboj što se tiče zapadnih traktora, pre svega na naše tržište, pošto praktično na zapadu i ne postoji konkurencija, jer uglavnom u toj kategoriji postoje samo zapadni. Međutim, ako je Strike 100 bio zanimljiv, a naravno da je i dalje, ovo će biti još zanimljivije, Strike 110, i to ne samo zbog dodatnih 10 konjskih snaga, nego i zbog drugih faktora, između ostalog, da, ovo je pravi zapadni traktor proizveden u Italiji s nemački dizajniranim motorom koji je također 100% proizveden u Italiji, uz paket opreme koji ćete vidjeti od spodnje kontrole hidraulike do ekstra zanimljivog menjača koji ima cenu koja je uporediva s cenama istočnih traktora, makar će tako biti u narednom periodu, i pri tome ovo i dalje premium zapadni brend traktora koji bi svaki poljoprivrednik želao u svom dvorištu. A trenutno se ovaj demo model nalazi na imanju porodice Šilić iz Žablja, ali zašto je ovaj traktor zanimljiv? Da pustimo sada cenu, to je samo sticaj okolnosti i popust neće trajati večno, a možda ni dugo. Dakle, pod 1, ovo je 100% SDF tehnologija same Deutz Fahr koncerna, gdje su ugrađene sve nove stvari koje ćete naći u svim modelima grupacije, i pre svega kada vidite kako traktor izgleda, a dizajnirao ga je poznati Biro Đuđaro koji dizajnira i sportske motore i automobile, to će vas oboriti s nogu, on je prelep, ali nije to najvažnije, jer biser ovog traktora, kao što je Strike 100 isto tako, modela su motor i menjač, izgled 6 farova napred, to je sve lepa šminka, 2 fara pozadi, plastike i tako dalje, a suštinski ovaj traktor pokreće takozvani Farm Motion SDF motor, ponos cijele grupacije, jer je razvijan od 2011. godine specijalno za traktore i kako tvrde napravljen je da uz minimum održavanja, da ne kažemo traje večno, ali otprilike pričamo o desetinama i desetinama hiljada radnih sati. Poenta ovom motoru je da je veoma mali potrošač, common rail sistem ostvaruje pritisk od 2000 bara, dizel gorivo se fino raspršuje u maglu, svaki cilindar ima nešto manje od 1000 kubika i prostor za sagorevanje je smanjen i sužen kako bi eksplozija goriva bila snažnija, sagorevanje bolje baš zbog tog visokog pritiska u cijelom sistemu. Pri tome, koliko mi znamo, ovo je prvi motor koji ima samo štelujuće ventile i manje više sve drugo. Dakle, ideja je da svo održavanje motora bude samo zamena ulja i filtera i nikad ništa ne podešavate. Tokom desetina hiljada radnih sati, naravno da se ventili jedu, međutim motor sam podešava ventile, tako da stalno imate maksimalnu kompresiju i tog 10.000 radnog sata, kao i prvo kad ste ga kupili, i to fantastično radi, to je nova stvar koja produžava vreme pre prve specijalke. Naravno, motor je turbo, to ste pretpostavili, to se radi o tako spojenoj turbini i bloku da je spreman, kako tvrdi SDF, na nagla povećanja broja obrtaja koji nisu tako običajni kod dizel traktorskih motora. Čak i sa običnom turbinom kakvu ima Strike 110, a kažemo to je, poznacimo navoda, obična turbina, a na jačim modelima imate i turbinu sa varijabilnom geometrijom krilaca, što ih čini još elastičnijim s obzirom na konjažu. Obično to važi za motore s manjim obrtnim momentom, a motor Strike 110 ima 435 Nm obrtnog momenta, dakle može i da isporuči kontinuiranu snagu, ali i da povuče specijalno kada date gas, kad zatreba. Ali u svakom slučaju, smanjenje kompresivnog prostora, produženje hoda klipova i još druge stvari silne, tek Nemci tvrde da su dizajnirali najbolji traktorski motor srednje snage na svetu, tako kažu. Podrazumeva se isto tako da motor ima intercooler koji rashlađuje gasove, i to vidite da je masivan hladnjak, zanimljivo, što dodatno zgušnjava vazduh kako bi se postiglo bolje sagorevanje. Čisto da vas ne zbuni, ceo prednji deo traktora je načičkan nekim hladnjacima, jer tu su osim intercoolera i hladnjak motora, naravno klime, i što je zanimljivo, masivan hladnjak ulja. Zašto je hladnjak ulja toliko veliki, ne znamo, ali sigurno da su inženjeri imali svoje razloge. Inače, ventilator je tipa Viska. Motor je Stage 3A, tako da odgovara za sve konkurse u Srbiji kad pričamo o motoru, a nema stvari koje ga opterećuju, tipa AdBlue-a i sličnog. Inače, postoji Strike 110 koji je Stage 5, ako vam to treba, to je potpuno isti motor, samo sa dodatkom AdBlue-a i dodatnim SCR sistemom, recirkulacijom dodatnih gasova i tako dalje, vazduha, da ne kažemo sa svim onim što vam i ne treba. Dakle, ako možete da još uvek kupite 3A, bolje uzmite taj. Ali pre nego što nastavimo da govorimo o traktoru, kako stoje stvari, kako mu se dopada traktor, došlo je da proveri kod Šilića, predstavnica za Lamborghini traktore u Srbiji. Ovo mi je novi model, sad mi je stigao iz Italije, 110 konjskih snaga, 4 cilindra, 4000 kubika. Vidi, u odnosu na ono sve što smo do sada imali od opreme, ovaj ima još više, znači još smo toga dodali. Traktor je odličan, sad sam ga gledao, ma nime priče, idemo, idi prostavači se, idemo na njivu da sejemo.
I zapravo, Jelena Šilić je Stefanova rođena sestra, došla je da se malo našalimo kod sebe, kući, to na setvu soje. I titula predstavnice za Lambo traktore joj nije pomogla da se izvuče od posla da pomogne bratu. Inače, Šilići su poznati poljoprivrednici u ovom kraju i što se kaže, sve su probali što se tiče traktora, tako da možda je neko predstavnik Lamborghinija, ali neko drugi ima dane i noći provedene u traktorima gotovo svih brendova. Mora da se zna ko tera traktor ako puni baterije. Ali da, evo i par reči o mašini kada smo kod traktora. Traktor je odličan, on je sam to rekao, čim ga je video. On inače je oduševljen Lamborghini traktorima. Ovo je neki novi model koji je to za nijansu, za 10 konjskih snaga više od prethodnog, koji nam bio najjači, znači ovo je sad 110. Ima za nijansu i više opreme od prethodnog modela koji je, eto, bio opet. Mi gledamo kada poručujemo opremu, kada pravimo konfiguraciju, da to bude nešto što ljudi biraju. Mi slušamo kupce i onda biramo paket opreme koji će to biti i koji će biti akcijski model. Znači, ovo je nešto što su nama ljudi tražili. I mi se uvek, kažem, kada prođe ta neka sezona, onda opet osluškujemo, cele godine osluškujemo i pravimo neke nove konfiguracije, nešto što je ljudima neophodno, ono što oni traže i što njima treba najviše. Da bi dobili, eto, neki najveći mogući paket za najmanji mogući iznos koji je to moguće u tom trenutku. U pitanju je SDF-u motor, same Deutz Fahr, od 4000 kubika, traktor je težak 5 tona, ima 4 cilindra, 150 litara rezervoar, eto, kažem, imamo 3 para izvode hidraulike, sve 4 brzine kardana na njemu, 8 tegova. 110 konjskih snaga, ali? Tako je, 110 konjskih snaga je u pitanju. Ono što je sledeća važna stvar kod Strike 110 je menjač. Menjač je, da kažemo, običan, naravno sinhroni, mehanički, izuzetno mek i lak za ruku, ali sa dve redukcije, tako da možete da imate 20 brzina napred i 20 brzina pozadi. I u suštini ovo nije voćarski traktor, ni povrtarski, ali ako vam je potreban traktor da vuče platforme za berbu, Strike 110 je idealan. Može da ide veoma, veoma sporo. Naravno, ako nismo napomenuli, nema nikakve doplate za te redukcije. Jedna osnovna redukcija se nalazi na posebnoj mehaničkoj palici, dakle klasika, brze i spore, a druga je smeštana na palici za promenu brzina i ta radi preko elektroventila, dakle na displeju imate očitavanje koja je brzina u pitanju, opet imate spore i brze, dakle dupla redukcija. Uz to istovremeno, pošto ima rang 20 brzina plus mehanički reverzer, ali koji je zgodno smešten uz volan i prilično lak za ruku, možemo da kažemo svako dete sa sela bi moglo da radi s njim, što nije ni čudo s obzirom da volan ima posebnu servo pumpu za njega, tu pričamo o volanu, veoma je precizan u radu, tvrdi Šilić, ali dakle tu imate dakle plus 20 brzina plus reverzer napred nazad, što znači ukupno 40 brzina, veoma veliki rang. S druge strane, Strike 110 je toliko dobro napravljen, a spomenuti Farm Motion motor toliko dobro radi, da je transportna brzina morala da se ograniči elektronski na 50 km na čas, čisto da neko ne padne iskušenje da izvodi neke akrobacije, tipa da ide 60, 70, 80, normalno putevima traktorom. Kad smo kod brzine, imate čak 4 brzine kardana, a zanimljivo je kako je to inače rešeno. Dakle, brzine birate opet mehanički, jer se podrazumeva verovatno da nećete baš često da menjate priključna oruđa s kojima radite. Međutim, sama aktivacija kardana ide preko elektroventila i na dugme, što olakšava rad u smislu da malim pomeranjem možete da aktivirate ili ne kvačilo kardana. To je zanimljiv kompromis da se traktor koristi što udobnije, ali bez nepotrebnih elektroventila ili hajde da kažemo sa manjim brojem elektroventila, nije to ništa nepotrebno, ali da se pri tome i smanji cena mašine, a zadrži udobnost korišćenja. Kardan ima dve brzine i plus eko brzine, tako da manje više svaki priključak bi mogao da se priključi na ovaj kardan, ali kada smo kod ventila i otvaranja, recimo blokada diferencijala je električna na dugme. Kada smo kod dugmeta, traktor ne sadrži previše displeja i elektronike, akcent je bačen na lakoću korišćenja. Nema nekih velikih menija, elektronike i tako dalje, gde možete da uradite fine elektronska podešavanja, ali recimo imate neku korisnu dugmada, to je na primjer samo jedna memorija za nivo gasa. Podrazumeva se da imate ručni i nožni gas, u to ne ulazimo, s tim što je ručno namešteno vaje do hidraulike na desnoj konzoli, da bi bio pri ruci, veoma zgodno, lepo dizajnirano, međutim imate jednu memoriju gasa, na primjer orete ili gruberišete, okrećete mašinu pod manjim gasom, podrazumeva se kada uđete u zemlju, pritisnete jedno dugme i ono vrati
vrati nivo gasa na veće opterećenje. Vrlo zgodno i vrlo korisno. Što se tiče hidrolike, ZEF tvrdi da je izuzetno brza i lako podesiva, pumpa je 55 litara u minuti, možete da poručite 90 litara u minuti kao specijalnu izvedbu. Traktor ima tri para dvosmernih priključaka. Naravno, hidrolika je spoljna, podizna moć poluga je nešto ispod 5 tona. S obzirom da je sam traktor težak bez tegova 4300 kg, s njim možete da izvodite u teoriji. To nije popriličnik, onaj trik i ne savjetujemo da se to radi, ali da traktor hidrolikom podigne sam sebe polugama. Spoljne komande hidrolike su mehaničke, veoma zgodne, dobro što su ih izveli i napravili pozadi, pogotovo ako morate da često radite sami. Naravno, traktor ima brze spojeve na polugama, isto tako, to je, vidi se da postoji ta zapadna ideja, a tako vreme došli kod nas da jedan čovjek može da obavi sve poslove i naravno sve to što vidite na ovom traktoru je osnovna oprema, ništa se ne doplaćuje. Prednji most je masivan, to vidite samo kad se podvučete po traktor, kočnice takođe i moraju da budu takve s obzirom na opciju kretanja od 50 km na sat, elektronsko ograničenje. Svaki točak se koči nezavisno, vidite kako to masivno, solidno izgleda, reduktori u prednjim točkovima i slično. I kada pogledate traktor dole, vidite da su to sve metalne cevi i neka silna ojačanja. Sve deluje vrlo jako i sve je nekako dobro uklopljeno, solidno. Ovo što vidite je filter hidrolike ovde dole, ali čak i on na pravom mestu da se lako skida, a da ne štrči i ne zakačinje. Kabina se nalazi na silen blokovima koji vožnju čine udobnom. Naravno, traktor posjeduje klimu i filter kabine. Recimo, neka vas ne zbuni ovaj deo, to je kondenzator za klimu. On se nalazi spreda, ali u svakom slučaju kabina je prostrana, da se vratimo na to, za traktor ovih dimenzija i ekstremno pregledna. Nekako kada posmatrate iz nje, traktor izgleda prosto usko i preglednost je odlična. Sedište je vazdušno, gramerovo, Max Professional, najbolje u svojoj klasi. Tu možete da podesite koliko će biti tvrdo ili meko, kao i visinu i položaj sedišta. Čujete i ovaj zvuk, dakle, to je vazdušno sedište, ono pravo, nije mehaničko. Međutim, cijela SDF grupacija ima tu priču u ergonomiji kabine, specijalan dizajn, to i radi taj dizajnerski biro u Italiji. Dakle, neko je dobro to osmislio, seo izračunao, ako imate na primjer 1,90 ili 1,60 do oba slučaja možete da podesite sedište, tako da vam je svaka komanda pri ruci. Evo čujte kako to lepo radi, ponovo sve ide dakle na dugme. Sitnica, ali znači. No, pa reći i o sporednim stvarima kad smo kod sitnica. Sve te moderne stvari koje imaju zapadni traktori, naravno Strike 110 ima. Naravno, tipa blatobrani koji se pomeraju, ali mehanizam koji se ne kvari za te blatobrane, onda postoje tu razne sitnice koje prosto tako daju solidnost, a da se nije štedilo na glupostima, to se vidi. Tipa, pogledajte, samo šarke poklopca motora i prednjeg dela, pneumatski cilindar koji ih drži, sedište pod gumu, sve to dobijete u standardnoj opremi i sve nekako kvalitetno kad ga udarite, kucnete, šta god. Da li je Lamborghini toliko korektan pa ne naplaćujete gluposti tipa držača čaša ili ekstra sedište kao dodatnu opremu ili naslon za glavu koji isto se ne doplaćuje ili drugi nisu korektni što to naplaćuju, to vam ostavljamo da procenite. A da, umalo da zaboravimo još jednu sitnicu, kod akumulatora imate prekidač uz pomoć koga možete da potpuno isključite električni sistem traktora, zgodno ako očekujete da će mašina tokom zime dugo stajati. Kad smo kod toga, još jedna stvar koja nije sitnica, a da je ne zaboravimo, točkovi su vafle i fabrički, tako da možete da ih okrenete skroz, zapravo felne, i da smanjite ili povećate međuosovinsko rastojanje. Inače, možete da opcijalno poručite i uske točkove, što će zapravo većina ratara, ako ovo treba da vuče špartač ili prskalicu, i da uradi. Inače, to može da bude i tema posebnog priloga, ali svi Lamborghini traktori su laki za održavanje. Svi filteri su lako dostupni, to se odmah vidi čim ga otvorite, i za hidrauliku, i za ulje i gorivo. Ima jedan zanimljiv detalj kako da izmerite nivo ulja u menjaču i nivo hidroulja. Imate stakleni merač, zgodno smešten, ali malo i zaštićen od udara sa strane, pa se ne vidi isprva, koji direktno pokazuje nivo ulja. A možda nije ni loše da pogledate i boju ulja, zato što je to direktno ono ulje koje se nalazi u samom menjaču. Ovde je korisno što jednim pogledom možete vidjeti, dakle, obe stvari. To nije rešeno električni kao kod nekih drugih traktora zapadnih. Ali sada stižemo, kad smo kod rešenja, i do cene. Kako tvrde u Lambu, firmi koja predstavlja Lamborghini traktore, ne postoji pravi zapadni traktor koji je proizveden u Evropi koji za ovaj novac može da ponudi ove opcije koje ste videli. A novac je makar tokom trajanja sajma 44.000 evra bez PDV-a. Ali evo i par reči o tome. Da, imamo mehanički reverzer. Nalazi se sa leve strane kod volana, dosta je jednostavno, mislim, isto je kao elektroreverzer, samo morate pritisnete kvačilo.
imamo petostepeni menjač i dalje zadržali smo na ovom modelu petostepeni menjač, brzine su 20-20, znači pet puta ima dve redukcije i imamo polovljenje brzina na dugme. Znači svaka brzina ide jedna gore, jedna dole na dugme. Na dugme? Na dugme, da, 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 da. Učitavno si ima dugme, jel? Tako, udoban jeste, lak, to kaže moj brat, to je nešto što je on. Naglasio on kad je sada došli smo, on je vozio traktor i njegov je neki generalni utisak da je traktor odličan, praktičan, koliko on sada uspeo od kuće do njive da sagleda situaciju, ali ono što ono prvo što je primetio da je sve namešteno tako da bude totalno jednostavno uprošćeno za upotrebu, ako mogu tako da kažem, da bude sve i pri ruci, tako sve je tu. Sve je na dohvat ruke, sve je dosta jednostavno, kabina je napravljena tako da bude funkcionalna. U svakom momentu možete pogledati tačne specifikacije traktora i cena imam uvek na našem sajtu. Kod nas je sve transparentno. Što se tiče predstojećeg sajma, ovaj traktor, novi model, je stigao, bit će tamo izložen, tako da ćete moći tamo da ga vidite, a kad se sajam završi, pa čak i za vreme trajanja sajma mi organizujemo neki svake godine je kućni sajam, tako da možete uvek doći kod nas u firmu, pogledati na Rumenačkom putu, 164 Lambo, dođete, pogledate, sednete, dogovorimo se, pokažemo vam, probate i onda je na vama. Cena? Cena je trenutno 44.000 plus PDV, to nam je super akcijska cena trenutna, promotivna. Pa kako vam se čini ta cena sprem drugih zapadnih traktora i sprem opreme koje ovaj traktor ima, kako vam to izgleda? Pa ne bih da budem lažno skromna, ali naše cene su uvek najpovoljnije u klasi, u odnosu na paket opreme koji dobijate kod nas, cena je uvek i više nego pristupačna. Koliko dugo će trajati akcija, 44.000 evra za zapadni traktor, nema tačnih informacija, ali sigurno je tokom trajanja sajma, to je garantovano. I sigurno je da će na sajmu štand Lamba, koji se inače nalazi odmah do štanda Dajca, da bude posebno posećen i da će većina ljudi želiti da vidi da sedne u Strajk 110. Ukoliko su vam potrebne bilo kakve dodatne informacije, pogotovo vezano za konkurs IPARD i Svetska banka, videli ste broj telefona Jelene Šilić, uvek možete da se raspitate, a ukoliko ste možda i brat, onda može i da vam pomogne oko setve.